Dan 3. Susretnite Isusa kad nas iznenadi. Vremena samo sa Bogom. Pročitajte Jovan 14:1-3. Da se ne plaši srce vaše, verujte u Boga i mene verujte. Mnogi su stanovi u kući oca moga, da nije tako kazao bih vam, idem da vam pripravim mesto. I kad otidem i pripravim vam mesto, opet ću doći i uzet ću vas sebi, da i vi budete tamo gdje sam ja. Pročitajte Dela apostolska 1:9-11. I ovo rekavši videše oni gde se podiže i odnese ga oblak iz očiju njihovih. I kad gledahu za njim gde ide na nebo, gle dva čoveka stadoše pred njima u belim haljinama koji rekoše: Ljudi Galilejci, što stojite i gledate na nebo? Ovaj Isus koji se od vas uze na nebo, tako će doći kao što videste da ide na nebo. Kada se približilo vreme da se uznese svome ocu, Hristos je odveo svoje učenike u Vitaniju. Tu je zastao, a oni su se sakupili oko njega. Sa rukama koje su bile ispružene da daju blagoslov, kao da želi da ih uveri u svoju zaštitničku brigu, on se polako podizao iz njihove sredine. I kad ih blagosiljaše, odstupi od njih i uznošaše se na nebo. Dok su učenici gledali prema nebu da poslednjim pogledom isprate svoga Gospoda koji se uzdizao, on se uključio u razdragane redove nebeskih anđela. Dok su ga pratili do nebeskih dvorova, ovi anđeli su pobednički pevali: Carstva zemaljska, pojte Bogu, popevajte Gospodu koji sedi na nebesima, nebesa iskonskih. Dajte slavu Bogu, veličanstvo je njegovo nad Izraeljem i sila njegova na oblacima. Psalam 68:32-34. Pročitat ćemo tekst u Evanđelju po Mateju 24:42-44. Stražite dakle, jer ne znate u koji će čas doći Gospod vaš. Ali ovo znajte, kada bi znao domaćin u koje će vreme doći lupeš, čuvao bi i ne bi dao potkopavati kuću svoju. Zato i vi budite gotovi, jer u koji čas ne mislite, doći će Sin čovečiji. Obećanje o Hristovom drugom dolasku trebalo je da ostane sveže u mislima njegovih učenika. Isti Isus koga su vidjeli da se uznosi na nebo, ponovo će doći da uzme k sebi one koji ovde dole obavljaju njegovu službu. Isti glas koji im je rekao: Gle, ja sam s vama u sve dane do svršetka veka, izreći će im dobrodošlicu u nebeskom carstvu. Na koji će način Isusov drugi dolazak nalikovati lopovu? Kako najbolje možemo da se pripremimo za Isusov povratak? Molite se zajedno da Sveti Duh pripremi svaku osobu u vašem krugu da sretne Isusa kad se on vrati. Zamolite Boga da pripremi vaše srce da uskoro sretnete Isusa.